Ne prebacuje. Naravno. Ja imam pravo da odgovorim čoveku koji sam samo ovde napada. Naravno. Može. Ja ovo najviše volim. Čovjek je došao ovde, bio je jako sumnjiv. Zato što je bio... Ja sam i sad sumljiv. Sad si pogotovo, ali sad je pogotovo. Ja sam sumljiv. Ovo tek nije realno. Ovo stvarno nije realno. Ovo devojka... Šta vam je, Teodora? Lagano. Molim? Ko nije realan, Teodora? Ovo nije realno. Ne, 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 ne Teodora. Teodora, devojka, izgledam. On čovek, umjesto da bude srećan, da mu se nekad vidi osmeh, da bude dobar s ljudima. On je ovde odabro da bude hejter, a treba da bude srećan zato što ima ovakvu ženu pored sebe. A s kojim ljudima da budem dobar? A s kim god, jesam ja tebe nekad napala? Govoraš, napadaš ovde, ja komentarišem realno, ona napada. Zato što imaš pomoć. Ja sam rekao da je ona ista kofa kao Aneli, ako kaže, jer je ovde povezana s trojicom do sada. Ja se i uvaču džogeri. Onda sam ja neki dželat, tako da, Darko, ja, meni se ovo sviđa. Ako ste vi mene stigli da podržete ovde sa troje ljudi, ne, nismo mi. Šta ćete tek da mi radite? Vas troje ste se povezali. Tako da sam ja na to spremna. Vaša priča. Vas dvoje, Luka, njegov prijatelj i ona. Je li to troje? Bote, za 31 godinu, pa daj Bože bebica da na tome i ostane. Ne, polako samo. Tek ćemo da vidimo tvoje aftere i tvoje žurke. Samo lagano, Darko. O svima se sve ovde to priča, ali polako. Videli smo da je ušla pun gas ovde, pala je na prvu. Idemo dalje. Lagano, imamo 9. Evo, on odmah brani. On odmah brani. Je li to sumnjivo? Samo za ovo ću da kažem. Povezana sa tri osobe. Mi jasno rekli da smo... Čekaj, sa koliko ljudi je Teodora povezana za dve godine? Sa koliko? Ajde, hoćeš ja da ti nabrajem. Ajde. Gačić, Rajačić. To je sve bilo ovde. Mastor, Taki Marinković. Pa ti moraš da uvodiš... To je bilo Napolje odgovara Rojdanić. Ali velika je razlika. Pa Mariju, šta vam je? Ej, ide sedim. Ona je sve odgovarala ovde. Povezana. Povezana. Šta vam je, ljudi? Lagano sam. Luka, Mateja i Jena. Prestiraš puno. Luka, Mateja i Jena. Darko, da li sam ja... Darko, vrati na temu, Darko. Vrati na temu. A zašto ne možemo biti da pominjemo ove stvari? Evo, ja ovo je pozivio se. Čovek ne može mene da komentariše kad ti riba ti je bila serom. Idi sedi, Teodora, ovdje Teodora nije tema. Ponovi još jednom. Idi sedi. Ne mogu da veri na Teodora. Ne mogu da veri. Ne mogu da veri. Ne mogu da veri. Ne mogu da veri. A za mene nije laž. Nije laž. Nije laž. Nije laž. Normalno da nije laž. Samo lagano, Darko. Ne mogu, ne mogu. Idemo samo lagano. Ne želimo što da trošim riječ. Znači, sve se ovde raskopa, sve ovde dođe. Ova devojka je ozbiljan folirant ovde. Tek ćemo da pričamo o njenim afterima, o njenim momcima. Verujem da će to sve da izađe. Mateja mi je, on će ovde da izvuče najdeblji kraj. On brani nešto što je neobranjivo. Malo pre skočio odmah da je pravda kod Terze kako ona nije imala lošu nameru. A nije, to smatram. A što ti imaš potrebu da je braniš ovo? A zašto da ne? Žutno je ovo sve, ona je ljubavna. Zato što je nezgodno, ona mi je neša devojka i sad prijatelj, Terza mi je ovde drugar. On, najsumljivije. Nisam hteo da se mešam, Terza je u crvenom bio, ali sam ga sklonio sa strane napolju, rekao mu, nemoj napadati, imala je dobru nameru. I to je to. Počela me govarati. Kako napravim, ja bi sve ovo. Njima niko ništa nije pitao. Ono što je meni... Najviše u svom životu dobio sve. Kao Vegeta. I osuđuje druge da sam ja nemorala. Ovdje Matija priča kako sam ja nemorala. Pa neka svoju djevojku. Ja to tebi ne mislim. Ja, Darko, znaš šta me najviše zanima? Bila si devojka šta te najviše zanima? Napravila si od sebe žrtvu kao da sam radila. Znaš šta me najviše zanima? Čekaj, Aneli. Da dobijemo odgovor na... Čekaj, Mićo. Mene samo interesuje, odakle Aneli informacije za nju, odakle nas ljudi... Ođi će to sve polako. Nije treba da to kažu. Opacija Hrvatska, kako, to je bitno. Ja samo čekam odgovor. Prisetila se, njih dvoje pričaju na osko. Onda sam ja ovde ušla spremna. Onda sam ja ovde ušla spremna, a devojka očigledno zna ko sam ja. A ne mogu što ne može. Neću. Čekaj, Aneli, Jelena bila s oženim čovekom nekim kog ti znaš. Ne znam, je li te od tada u tom momentu bio oženjen. Ti, Darko, znaš da ja imamo i ti prijatelja, pa njegov prijatelj. A ti si mene znala pre realitija, jel? Jesi me znala pre realitija? Da. Da, ha, ha. E,
Upravo to. Ja sam čula da je ona njegova bivša djevojka. Sad sve tvoje pada u vodu. Ti si jedan takav polirant, devojko. Ništa bolja. Čekaj, ko što da kaže ona bila s nekim suki ste drugo. Iste. Ja nisam... Iste. Ti si ozbiljan polirant. Vi jedan ovde. Ti si od... A? Šta? Pusti ti sad njih dve. Iste su. Iste su. Ili ja bravo sam bila. Ja kažem da su iste. Što se toga tiče ega. Ne može da se posvađa od istom muška. Ja sam njoj. Ja sam imao... Suština je problema. Koga ti znaš sa kim je ona bila? To je što me pravi, ne krpe džogeri. Znam tu jednu osobu. Da li je ta neka osoba sukijev drug? Ne, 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 ne. Da čujem s kojim sam ja to oženjenim muškarcem bila. Ne znam da li je u tom momentu, ne znam koji je period bio kad je ona bila sa njim. Ona je sa njim bila... Ja sam tako čula. On čim je oženjen i kada stigo da bude, znači da je stariji. Od toga nema ništa, odmah da znate. Nije stariji, Darko. Jako je... Ti si fina, sve pa neko starije. Ne, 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 izvini, ti... Ti možeš da budeš šta god oćeš, ti si, ja ne znam kako si ikad uspio da budeš bilo kaj. Samo me zanima šta znači njihovo. Jer je afterala sa njim, čula sam tako. Afterala je s njim. Da. Istražiću. Da. Ja sam samo Darko rekla ono što ja znam o njoj. To je, eto, jedino što ja znam o njoj. Ja lično. Ona je mene ovdje okarakterisala kao nemoralnu, kao džoger, kao neko ko bio govna Uroševa. Imala sam pravo da kažem ono što ja znam o njoj. Možda i nis, pokajala se. Ja. Ti znaš, jer sam ja. Dobro. Ja vas pozdravim, nastavljamo dalje. Šta reći posle ovako?